Slava tebi Bože, aleluja, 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 slava tebi Bože, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, Gospode, pomiluj, zaštiti, spasi, sačuvaj naš manastir Gračanicu od potapanja i svakog nestajanja i zatiranja, a nas grešne i nepotrebne sluge tvoje grešne pomiluj i spasi. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu i sada i uvijek i u vekove vekova. Amin. Ja, pošto sam tu iz sela Parohijanka i pošto smo nažalost doživjeli ovo sve što smo doživjeli oko naše crkve, ipak se trudimo da smo tu koliko možemo da damo najmanji prilog od sebe. Ja volim moju svetinju i dolazim ovde da se poklonim i kao poklonik, tu sam, nađem se ovoj brati u pomoć ako nešto treba da uradim, da se očisti crkva. Sadili smo pre neki dan cveće dole oko crkve u nadi da će se ljudi, da će preovladati razum i da će preovladati ono ljudsko, da će ova, kako bih vam rekla, ljubav prema Hristu i prema životu i prema svemu dobrom pobediti. Iako smo posadili cveće svuda oko crkve, oko oltara, ovde u ovoj kućici, trudili smo se da nešto, jer kad je srušen konak, ljudi nisu imali gde i morali su se preseliti ovde. Svi su negodovali, ovde ovi meštani, jednostavno ljudi su zaraženi, kako da kažem, lošim informacijama, ne osuđujem ih, ali oni kako čuju, tako se ponašaju. Najviše volimo da smo dole u crkvi, da se molimo, ali pošto su nam to onemogućili, pošto su nam zverski, bahato, na jedan krajnje neljudski, na jedan način kakav, ja ne mogu naći izraz, da iskažem svojim rečima ovo što su radili mojoj svetinji, našoj, svakog Srbina, svakog pravoslavca, čoveka, hrišćanina, pravoslavnog hrišćanina, ovo je strašno, da ljudi dozvole do te mere da... Ja ovo doživljavam kao ubistvo, da neko ubije svoje rođeno dete i da i gore od toga, ne mogu da vam opišem, nešto užas jedan. U nadi da će oni ovo, mislila sam da će to preovladati razum i da će ovo sve, ovom se nisam nadala, ne mogu da kažem, nisam očajna, verujem da će ovo proći. Ovo će proći jer svako zlo mora da prođe, ovo je sigurno jedan glas jednog čoveka koji je u pravu protiv hiljada onih koji nisu, ne može da se čuje daleko. Verovatno je Gospod zbog toga dopustio ovo sve ovako, da bi neku veću prljavštinu ovom ovde baruštinom očistio i da bi na kraju, kao krajnji cilj, jer Gospod je opšta milost i ljubav, apsolutno dobro, znači je Gospod, samo Gospod je apsolutno dobro, ništa drugo, da bi nas sve spasao i da bi na kraju opet, ja znam da ćemo se mi svi ponovo sresti dole u Gračanici i da ćemo je obnoviti i da će to ponovo biti jedan, kao što je uvek bio, naš manastir gde ne samo poju ljudi, nego i anđeli, gde se ljudi bolesni ozdravljaju, gde nadam se da će Srbija, da će oni stari Srbi, oni nemanjički Srbi se probuditi i da ćemo tako dočekati i kralja i Vaskrs Srbije, po onoj vladike Nikolaja, kad kaže u neveskoj liturgiji tad zagrme sa zemlje i Srbije grmi, aliluja, to Srbija kliče, aliluja, blago majci koja Savu rodi Srbima dok ih Sava vodi. Tako sa tom željom ostajemo, eto, i nadom da će sve biti dobro na kraju. Prvo reću vam koji me pogodio i što me je potreslo, što nemaju opravdanja, apsolutno niko, ni vladika, ni sveštenici, je bilo pre nego što će prvo skrnavljenje naše crkve biti iznošenje oltara. Naš vladika je došao sa 10 sveštenika, tu je održana molitva. On je rekao, mi ćemo služiti ovde, sve je pričao da će biti dobro, sve da će to opstati, da on neće se nigde povući, da će dolaziti sveštenik, bude vodat ovde, da je užas to što su pokopani grobovi, da to ne sme tako da se radi bez opela, da je ovo strašno, ali da on ne može da se bije s njima i ne znam šta da će pustiti, ali njegov blagoslov uglavnom niko nema za ovo ovde, tako je tad bar izjavio, niti im je dao ključ za to. Sutradan, ujutru, policija je došla, pohapsila je braću tu, razvalili su nogama, tako vandalski, tako kako niko ne bi jedan svinjac, ja mislim da najveći kriminalac svinjac, možda nekog komšije svoga ne bi na taj način razvalio i ušao, a gdje li u našu svetnju, drevnu ovu svetu, u našu Gračanicu. I da nigde Eparhija Valjevska na svom sajtu, što inače čini, svaki odlazak vladike, svako prisustvo njegovo negde, oni proprate to, nigde apsolutno oni nisu napisali da je vladika bio u Gračanici, da je to nijedan njihov nije objavio šta se desilo sa Gračanicom. Mislim, to je strašno.
To je više nego strašno. To je jedan toliki, ne samo Vladiki Milutinu, nego celoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Mi se počeli su da se ponašaju u crkvi kao da su, i policija nama kaže, mi i vi, koji mi i vi? Jesmo li mi svi kršteni? Jesmo li mi svi pod jednim hrstom? Ja sam poslala jednu poruku Vladiki Milutinu na njegov kontakt za eparhiju, zapisala sam mu, kad bude došlo do Gračanice, do ovog ovde, da ne da našu svetinju, da ako ne sme sam da založi svoju glavu, da ću i ja moju, nek me ubiju. Ja ne želim sad da me ubiju za tu crkvu, da ostane i da ostane ono pravoslavlje, ne želim. Sad slava ti Bože, ovog momenta. Kao poruku podrške, svi znamo pogrešiti, ali on, ovo je bez teksta, ostajem i bez reči, ne, ovo je za svaku osudu, da jedan i za Vaseljenskog patrijarha je ovo strašno ovde, da čuje da se ovako jedna, ako je on patrijarh Vaseljene, a gdje li za našeg srpskog patrijarha i za sve, i za episkopa, ja ovo ne mogu da, ja ne znam. Mislim, nekim Bog oprosti i neka i Gospod pokaje, još ima vremena, još ništa ni, opet može se sve ovo isprazniti, osvetiti, opet mi možemo tu napraviti jednu oazu, banju, jednu vitezu gde ćemo se svi spasavati i uživati u blagodati toj koja je tu na tom svetom mestu. Je li moguće da patrijarh srpski nije upoznat sa ovim dešavanjem? Upoznat je. Ja mislim da je upoznat, ali da oni ne reaguju. I vlasti su upoznati, svi su upoznati. Ali svi kao da im je zavesa neka spuštena, ja ne mogu da je ne razumem uopšte, ne znam kako to da objasnim. To je kao psihički poremećaj, da gledaš nekog da tamo strada, da mu ne mislim, čovjek ako je lud, kažu lud je, pa pomozite tom ludom da bude dobar, a nemojte ga gurati još više u propast, ili ja ne mogu da, ja ne znam što da kažem, nemam reči za komentara, no comment, strašno. Nemanjićka svetinja se potapa uz blagoslov patrijarha srpskog i nadležnog episkopa. To kao laik mogu tako da zaključim. To nepismen čovjek koji iole totalno da je odrastao u pored bukve, samo da kažem tako, jer ja sam pored bukve, ja sam iz Bujadi ovdje, volim da kažem, ja sam odrastao u Bujadi, ne stidim se moje Bujadi, volim moju Bujadi, moj korov, jer taj korov je Bogom dat, sve je to Bogom dato. Ali kad obrazovani ljudi, kad naučnici, kad ljudi neće da čuju da se ta brana pravi na tektonskoj ploči, da je to opasno po život tih, da 100.000 ljudi jednog grada se privodi na žrtvu faktički, kome, zašta, radi čega? Radi jedne baruštine koja će, prvo, mogli ste pogledati dole koliko je ovaj mulja, koliko je to neočišćeno, kanalizacije sa svih strana. Da li je ovo ciljano ništenje srpskog roda i opšte nas, ljudi, a ovo je strašno, mislim, ali da mi sami sebe, da sami mi dopustimo zarad čega? Da se istrebimo međusobno. I nažalost, otprilike da ako ovako nastavimo, da će nas ostati pod orov hlad mora da nas ostati. Borera, stirasti moji zele, ni bore, da se penjem tebe o vrhove, pa da stignem sve do sve te gore. Tu je carska lavra Hilandara, tu. Molimo sav srpski narod da učini što je u njegovoj moći, a svaki čovjek može da učini dosta, a kad kaže čovjek učini ono što može, on je učinio sve. Sa nadom, naravno, da će Bog, kad vidi da mi ne možemo ništa dalje, da će Bog i Arhangel Mihajlo, kome je ova svetinja posvećena, sa nadom da će oni spasti ovu svetinju, a i to će se desiti jedino u tom slučaju ako mi pokažemo i dokažemo i pred Bogom i pred ljudima da nam je stalo do ove svetinje. Ova svetinja je doživjela ovu sudbinu zbog naših mnogih grehova, zbog našeg nemara prema svetinjama svojim, zbog naše nebrige prema crkvi svojoj. I eto, događaju se i ovakve tragedije. Što zemlje?
nebeska blaga ostaviše i dušom se nebu prikloniše.